po remiju brez doseženega zadetka v Fazaneriji je z menoj naš napadalec Ivan Božič. Ivan, nova osvojena točka v državnem prvenstvu, kako je bila videti skozi tvoje oči? Ja, kot tvrda tekma, dobra je jedna i druga ekipa. 0-0, mislim da zasluženo bod. Nažalost, imali smo neke svoje priložnosti i nismo iskoristili. Na kraju, kažem, moramo biti sretni. Napokon smo opasni po protivnički gol, to me najviše veseli. I ništa, nastavimo radi dalje i da ćemo sve od sebe u sljedećoj utakmici da budemo još konkretniji i da ostavimo sva tri boda na areni. Če bi nam kdo ponudil točko pred vselej zahtevnim gostovanjem v Fazaneriji pri pokalnem prvaku, pri trenutno prvi ekipi lige, ne bom dejal, da bi jo podpisala, vzela, zagotovo pa se je ne bi branila. Danes ostaja občutek, da bi lahko domov odnesli tudi poln plen. Da, kad napraviš neki rezultat kao mi prošle sezone, osvojili smo prvenstvo, ideš na svaku utakmicu uzeti sva tri boda. Nismo toliko dobro počeli ove sezone, ali po meni ne treba biti previše zabrinut, to je nogomet. Nije na prvom mjestu, nas ne dijeli puno bodova, tako da treba samo raditi, nastaviti, nagradit će nas. Ne bi se miješao u suđenje i šta je bilo ili ruka bila ili nije, treba samo nastaviti raditi, to je to. Na nama je da igramo, njima je da sudimo i to je to, vratit će nam se kad tad. Omenil si roko, seveda se vsi zavedamo, da so tudi delivci pravice ljudje, da grešijo, čeprav res, da v zadnjem času nekoliko pogosteje, pa kljub temu ne želim kazati s prstom na kogarkoli. Zanima me samo, v kakšnem položaju je bil v tistem trenutku Ivan Božič, kaj je videl naš napadalec? Pa iskreno, brzo se desilo, nisem ja baš bil v dobrom kutu da vidim, ali vidio sam da su svi moji suigrači skočili, tako da mislio sam da je ruka. Na kraju sam vidio da je stvarno bila ruka. Ali kažem, prošle sezone neke stvari ti sudi, ove sezone ti ne sudi, to je tako, to je nogome, to je normalno i jednostavno treba samo raditi, nastaviti dalje i kažem, kad budeš uporan, kad daješ sve od sebe, vratit će se sigurno i to je to. U prvem polčasu smo napadali na nekoliko bolj gosto naseljeno domačo obrambo, v drugem delu igre si tudi ti imel nekaj več prostora na nasprotni polovici, načina, kako premagati Matka Obradovića, žal nismo našli. Da, nažalost, eto, nismo zabili gol, ali veseli me puno to što smo bili opasni. Bili smo jako okomiti, inače na gostovanjima ovdje je bilo jako teško proći zadnju liniju, a ovdje smo imali dosta šansi. Mislim da moramo biti konkretniji, da trebamo zabiti to, jer na ovakvim utakmicama dobiješ 2-3 prilike i to moraš iskoristiti. Ostaje žal za tim, ali eto, sretni smo bez obzira na to. Sljedeća utakmica Alumini. Treba biti konkretniji, naravno isti pristup kao i danas, dati sve od sebe i naravno uzeti sva tri boda. Po poškodbi roke si se Ivan vrnil nazaj na zelenice, kako je bilo spet obuti kopačke, se obleči v celski dres in zaigrati? Pa naravno, jako sam sretan i ponosan, jako je lijepo, evo vidite i danas izdržao sam svih 90 minuta, nisam ništa puno izgubio. Bilo je naporno ovih 30 dana bez ekipnog nogometa, ali eto, vratio sam se, jako sam sretan zbog suigrača, tako da ništa, idemo na puno, idemo da sve od sebe i vijat prvo mjesto opet. Lepo te je bilo spet vidjeti na zelenici, Ivan, dobrodošao nazaj, hvala lijepa za tale prijeten pogovor in čestitke za novu točku. Hvala vam.